može oko ekstra. Još ovo tetka na rincu. Evo to? Uje. Kad mi čupaš, a ga boji kad mi čupaš? Jes, pa nije uzgodno. Dobro nekaš. Jel ti dosta? Gdje ste ljudi? Dobrodošli u epizodu Family Farma i s vama je Uroš Gaming i ljudi, evo nas ponovno danas gledati Family Farm. I prije toga da vam kažem da ima neke promjene na kanale. Znači, šta ćemo sve snimati? Nećemo snimati svaki dan. Od ponedjeljka krećemo po pravima. Znači, u ponedjeljak ćemo snimati top 11. Znači, ovo što čitam, nemoj znači da ćemo svaki dan snimati. Ako da snimamo u ponedjeljak, onda snimamo utorak, znači ide snimamo top 11, utorak Family Farm, sreda tutorial ili slagalicu, četvrtak top 11, petak Family Farm, subota Family Farm i nadalje slobodno vreme imamo. Zato što slobodno vreme, znači možemo snimati šta god hoćemo, možemo snimati zazanje i tako nešto. To. Možda nećemo snimati o nadu, ima Minimax i igru treniramo futbol i tamo igramo futbol, imamo utakmice, pa zato. Evo sada mi ljudi krećemo. Igramo 30 radija, igrao sam sa bratom, nisam mogao da snimam, imao sam, ljudi ne mogu da vam opišem koliko sam imao. Da učim, to je mnogo. Znači, ali dobro, da to učio sam i davio sam dobro ocenu, evo sad ćemo reći za to mjesečno što imam srpski 5.5, engleski 5.5, trikovnik 0.5.4, muzičko 5.5, istorija 4.5, geografija 5.5, matematika 5.5, biologija 5.4, hemija, nema hemija, tehničko 5.5, verska nasljednost tiče se, ruski 5.5, izabrani sport 5.5 i informatika i računarstvo 5.5. To je ekstra je to baš. Dobro. Ovo mi je zalagalo. Prolazi vreme za džabe. Da će to laga toliko. Ali stupit ću najbolje. Znači, evo ovo nam izasao. Samo moramo kupiti ovo. Ovo neki poklon. Dobro, to je dobro. Ali samo na ovo ćemo čuvati i ovo ćemo prodati. Evo sad ćemo čekaj. Kako to sad možemo? Ovako, moramo pokupiti ovo i da posadimo još hrane za životinje će nam trebati i to mnogo. Evo hranicu. I sad moramo nahraniti životinje. I to je tako kao krava, ne dva puta hraniš krava zato što tebe nam pare ljudi, nemam dovoljno novac, ali šta da radim? Vrlo malo hrana, malo para. Zaradit ćemo mi to sve. To znači samo moramo ovo posaditi. Znači, posadit ćemo ovako. Posadit ćemo ovom. Pošlo.
Da. Jap. Isto ovako. Znači ovo sam to React glavno vidim. I glasac. Dobro ljudi, dobar je funnel, nije loše, ekstra je. Biće još bolje. Ja, čekaj, odakle ovoliko jaja. Laga. Sad mi zalagao, malo šta je bilo? Evo ga. Evo. To je stiga poruka, nije. Ajde, nije bitno. Čakaj. Da, moramo ovo uzeti. Kako 2 puta 1, to mi je najviše pogrešno, tako i. Znači, to. Sve evo kako se hranom. Podat ćemo ovo. Da li si... Podali smo hranu. Ne razmišljaš, ništa. Čekaj. Moramo posaditi ovaj... Nije suncu, šta je ovo? Šta je ovo? Jeste ga suncu, šta je već? Hopa. Uzao sam seko i ovo potrebno. Ljudi, vidite ovo. I traži sve da platim nešto da bi dobio. Koji stvarno sami ne može da se proda. To je vezuje se. Odakle mi ovo jaja daje? Ovo nije mi jasno. Ovako. I sad ćemo prodati ovo. Bolje govora. Pa ćemo prodati to. To ćemo prodati ništa više. To. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode Fana. Bit će još, znači naravno će biti još. I ljudi, mi se vidimo vrlo uskoro.